Poštovani gledalci YouTube kanala Balkanska Taraba, dobrodošli. Gošća na našem kanalu je profesorka doktorka Nada Kostić. Gospođo Kostić, poštovanje, dobrodošli na naš kanal. Dobroveče, bolje vas našla kao i uvek i čekamo bolje vreme. Slušamo sve i svašta, ali ima i poneki optimistički koji nam govori da će to neko doba, ne može niko da predvidi tačno kad, sa par godina, možda to neće biti tako daleko za 100 i 200 godina, da će doći do promene i da će ovaj globalni poredak koji nam diše za vratom i koji je već tu i u kome živimo i globalni rat, da će jednostavno ipak izostati i da će narod ako bude shvatio i bude se u dovoljnoj meri probudio, onda zaista pobediti. I ja se nadam, sad je proces buđenja, budi se sve više ljudi iz godine u godinu, svesti, vibracije naše svesti dižu se, deluju tu i ti, da kažem, kosmički elementi koji zapravo čine taj čitav svet, jel? Mi smo deo sveta, samo jedna planeta, ima još takvih planeta i sve u svemu nismo sami. Nismo sami u kosmosu i mnogo raznih spoljnih sila deluju na ovaj ili onaj način i kao pomoć i kao neprijateljska snaga, pa vidjet ćemo ove, locirali smo neprijatelje, cioniste, Hazare, Hanane, Habat, sve je sad jasno, sve je namešteno, sve je false flag i tako dalje, svi ovi ratovi, bit će ih možda još, a nadam se ne globalnog tipa koji će uništiti zemlju, planetu. E sad ti me pitaj ako ima nešto, a mislim da su sad izbori najaktualnije, najviše ovo što slušamo nekako, otprilike to je tema, čak je i Izrael već u zalasku. Evo mala digresija, ali aktualno. Gledao sam sad utakmicu Srbija-Bugarska u Leskovcu, bila je zaista loša igra, posle loše igre smo ipak otišli na Evropsko prvenstvo u Nemačkoj, tamo je bio Aleksandar Vučić i Milorad Dodik. Čitao sam mnoge komentare, rekli su da Vučić donosi lošu sreću na gde god se nalazi na bilo kom sportskom događaju. Ali pa onda smo mi u najgoroj situaciji, jadni mi Srbi. Tako je. U Srbiji. Evo, pratili smo što se dešava u Izraelu, pojasu Gaza, Ukrajina, Rusija. Tu su bili skinuti dronovi iznad Moskve i tako dalje. Kakvi su vaši utisci ovih dešavanja zadnjih nekoliko dana? A pre toga možete nam reći svakako i vezano za izbore, pošto je ipak to prioritet, izbori 17. decembra. Pa da, evo, ja bih počela onako, pošto ja spadam u one zaista iskreno humane ljude, koji, kako da kažem, koji posmatraju stvari onako, koji se bore zaista da dođe jednog dana to bratstvo, bratstvo naroda, naravno da svi pripadamo određenim nacionalnim grupama, da ne kažem državama, tako, da budemo nacionalne i suverene države. Ali jesam za to bratstvo, da se mržnja zameni ljubavlju, da se laž koja je sve prisutna zameni istinom i da konačno istina izlazi to priličnom brzinom, izlazi na površinu. I ja već sad mogu kad slušam i gledam čoveka ili ženu da prepoznam ko je i šta je, kome pripada i šta zapravo hoće i šta je cilj i šta prolazi i šta ne prolazi i gledam to ludilo, jer ovo su sad ljudi, nas zapravo, ko su naši kandidati, ko su ljudi koji se spremaju da vode ovu zemlju, to su kriminalci, mafijaši, znači samo ljudi tog kova, mislim o diplomama ne bih govorila i ostalom jer to je sve lažno, prevaranti koji imaju neke diplome, ali nisu suštinski to i čija priča je uvek okolo, naokolo. Ja te pitam, jel pada kiša u Beogradu, a ti mi odgovoriš, pada sneg u Vašingtonu. Tako da otprilike sve po tom principu i svi se prave ludi i ja podržavam prelaznu vladu stručnjaka, već 8 godina govorim o tome i borim se za to da je to jedino rešenje za Srbiju. Tako da sam na taj način našla sagovornik je upravo gospodinu Dragašu i ekipi oko njega koji su našli isto tako rešenje u toj vrsti prelazne vlade gde će biti nestranačke ličnosti i stručnjaci koji neće biti ovi prevaranti,
ovi bivši, ni Kurta, ni Murta, što kažu, koji se bore samo da se stave na budžet i da, što kažu, pored toga još dobiju poslove poslići, uđu u ove i one kombinacije, kao što onaj Antonijević postao gradski odbornik, a onda posle više nije bio ginekolog, nego je postao neki građevinski koji gradi zgrade i tako dalje, ali naravno tu su veće pare. Znači, novac je još uvek glavni, što kažu, bog za većinu ljudi, pa čak i u zemlji Srbiji, koja se smatra tradicionalnom zemljom. Ja se još uvek držim tih tradicionalnih okvira, tako sam vaspitana, sa to se borim, Srpkinja sam, naravno nacionalista u krajnje pozitivnom smislu, ali zapravo smatram da svi koji smo dobri treba da budemo na jednoj strani, da podižemo svest i da se borimo upravo za planetu Zemlju, znači za čist vazduh, zdravu zemlju, za šume, za očuvanje naših resursa, rudnika i svega ostalog, a upravo vlast koju imamo, koju smo imali i koju ćemo očigledno imati, zapravo će upravo sve to rasprodati, jer je dobrim delom već sve to rasprodano. Tako da svi sporazumi i ugovori koje su potpisali bili su na štetu srpskog naroda, a boga mi neki, poput migranata i oni koji treba da dođu nas da zamene, a pritom sa ovim laboratorijama, prskanjem, zračenjem i ostalim da nas poubijaju, mislim da se mi razbolimo, umremo, natalitet smanje, sterilnost stvori i tako dalje, decu, već bebe, određenim sredstvima koje im propisuju, ubiju na neki način, izmene, u negativnom smislu, genetski i ostalo, i da se zapravo tim robotima i kiborzima i naravno uz pomoć veštačke inteligencije, koja je zapravo inteligencija Google, koja je lažna, koja je nameštena, koju postavljaju ovi moćnici, ili tako, moćnici zapravo stoji iza toga, tako da i Google i Facebook i Instagram i ove internet mreže, YouTube i ostalo, sve faktički pod njihovom diktatom, a da ne kažem mainstream mediji. Mislim da se možemo nadati boljitku tek onda kada veliki ovi jaki mainstream mediji, kao ovo, CNN, BBC, CBC i tako dalje, poput Zapada pa nadalje Evrope, tako pa sve do nas, budu uništeni, jer oni su zapravo, njih plaćaju ovi moćnici, tako da pošto su dobro plaćeni, kada se moćnici Davos i Svetski ekonomski forum i ostali, sad su svi oni raskrinkani, gde su rođeni, od koga su rođeni, kako su došli, koje su novce zaradili, koje čiji projekat, Elon Musk, Bill Gates i ostali, svi koji su zapravo po meni ljudi sa psihijatrijskom šifrom, čime treba da se prvenstveno zabave psihijatrijskom, a ne da pričaju o nekim drugim stvarima koje se ne razumeju, onda hoću da kažem da moramo da otklonimo sve to, a tu su naravno masoni, tu je trilaterala, tu je Bilderberg grupa, tu je Komite 300, tu su jezuiti pre svega, imamo Vatikan koji je isto tako uključen u tu takozvanu, da kažem, duboku državu, znači locirali smo one glavne. A duboke države imamo i u Kini, od komunističke partije Kine. Srećom, postoje još porodice dragona, postoji onaj beli lotos, postoji zeleni zmaj, koji imate svoje trijade, koji bi mogle da unište Davos i Klausa Švaba ovako, samo da dobiju nalog i naređenje. Znači, nije nemoguće pobediti da, ako to posmatramo kao borbu dobra i zla, nije nemoguće da dobro pobedi zlo. E sad da vam kažem, ovo što se dešava u Izraelu, evo sad svi konstatuju, ja sam se davno javila i odmah sam rekla da je to lažna zastava i da je zapravo Izrael taj koji je izazvao cel taj sukob i da je Izrael zaista, da nije ni slučajno pominju čak i otkriće nafte u predelu Gaze i to naravno je već jedan interesni plen koji bi oni proširenjem, tako i osvajanjem Gaze i uništavanjem Palestinaca dobili. Znači motivacije, više faktora motivacije tu igra igru, ali cionisti su ti koji u stvari predstavljaju i hazarsku mafiju i te Hanane, jer i Hanani i Hazari sve su to zapravo
sve su to zapravo potomci, ili tako, još od Noja, koji su loši, osim naravno Semovih potomaka. Znači, Semiti su zapravo i Palestinci i Izraelci, tako da samo što su se Palestinci opredelili za islam, a ovi su tako uzeli judejsku veru. Tako da mislim, stvari se raščićavaju u tom smislu da sve postaje jasno ko je ko i ko za koga radi. Amerikanci naravno podržavaju zapravo cioniste, oni zapravo podržavaju Netanjahua, koji je u suštini isto potpuno, kako da kažem, razotkriven, i njegova uloga u svemu tom od kada je on na političkoj sceni i koju ulogu igra za koga je razotkrivena, inače čovek je za doživotnu robiju. Ono što se meni dopalo, vidim da i mladi Izraela, evo sad poslednja vest koju sam videla, ne samo mladi, nego uopšte jedan dobar deo Izraela, je zapravo protiv rata i protiv svega ovoga što se dešava. Znači, oni ne pripadaju očigledno hazarskoj mafiji i ostalima, i zato mi kažemo, nemojte reći Jevreji, jer nisu svi Jevreji isto i nisu svi Jevreji loši. I nisu ti koji upravljaju tako ovim uništavanjem planete Zemlje i ljudske civilizacije. Pete. Tako da novo doba dolazi, epohe se smenjuju, to je činjenica, ali mi trebamo mirnim putem, bez ratova, u bratstvu, u nekom, kako da kažem, u nekoj ljubavi, u nekom širenju pozitivnih vibracija, u nekom razvijanju naših potencijala, a svi ih imamo, da zapravo pređemo u jedan svet višeg nivoa, ko što bi rekli ono PD, jel tako, i da jednostavno one koji su niskih vibracija, a vidim sad, evo, vratit ću se na izbore, kroz izbore se vidi koliko ima mnogo tih ljudi niskih vibracija svesti, koji su zapravo niko i ništa, pa makar bili i doktori nauka i ovi i oni, nije bitno, čovek je čovek svaki, i svaki nosi u sebi kičmu ili je beskičmenjak, i to pokazuje svojim delima i svojim životom. I to se jako lepo razotkriva, evo, samo prateći to šta je ko izjavio, šta je ko rekao, kako je ko delao, znači i delima i rečima. Tako da ljudi to ne mogu da sakriju i to izađe na površinu, a sve je to, glavni vodič im je novac. Vodi ih novac, sigurno ih ne vodi ljubav sa nekom pravdom, pa zato žele da po svaku cenu se negde udenu i dobiju neko mesto, nego čim ulaze u takve saučesničko-izdajničke radnje, poput ovih izbora, a to ću objasniti da su ti izbori zapravo protivustavni, nelegalni i nelegitimni. I to je savršeno jasno, kao što su bili i ovi prethodni, i mislim predsjednički, jer je on bio, mi smo dokazali, i to smo profesor Grujić i ova grupa da sam ja potpisivala, stalno potpisivali sve što je neustavno, nije imao tu poslovnu sposobnost. To je posle i svojim delima pokazao. Vi znate da je Brnabićka posle onog francusko-nemačkog sporazuma, koji u stvari američki, koji nisu skrojili Francuzi i Nemci, oni su ga samo dobili, i Scholz i Macron kao već gotove, zapravo su, i posle je bio Ohridski, ili tako, za implementaciju, pa je bio onaj u Tirani, pa je bilo na mnogo mesta gde je zapravo taj, trebao da se uništi taj maligni uticaj Rusije na Srbiju, jer su oni računali da su Srbi mali Rusi i da je dosta rusofila u Srbiji, i ta borba se onda svela na to, i na taj način su Christopher Hill, koji zapravo rukovodi i koji izdaje naređenja, naravno i on dobija naređenja od onih vrhova duboke države. Šta da se uradi sa Srbijom, odnosno Kosovom, a bojim se da neće biti samo Kosovo, nego da će biti veliki deo postojeće Srbije, i Sandžak, i Raška, i Bujanovac, i sve do Niša i do Beograda, a naravno pretenzije velike postoji na Vojvodinu, tako da zaista Srbiju ne čekaju nikako dobri dani sa ovoliko migranata i sa još planiranih novih koji će da dođu, pa čak i tim planom Mojsi, o kome se pričalo da ako se desi nešto sa Izraelom, čak dođu i oni.
Tako da nekako čitava ta stvar se razjašnjava, razjašnjava se i unazad stotinama godina kako je bilo i šta je bilo. Ja sad tu priču neću širiti, nego da se koncentrišem na ono što je ovako glavno. A glavno je to da je činjenica da je Vučić čovek sa poslovno nesposoban i da je on ovim ukazom opet prekršio Ustav po stoti put. Ja mislim da nema člana Ustava koji on nije prekršio, jer je raspisao izbore i tu je prekršio već po tome što zapravo on kao predsednik države je predsednik svih građana Srbije. To niko od ovih koji vam se kandiduju, ovih grupacija malih, sitnih, mikro, koje ne znamo ni kako se zovu, ni ko su, ni šta su, ni čuko pečurke svakog dana, a ni onih koje kao znamo, ali koji u stvari i ne ispunjavaju uslov da budu stranke, jer nemaju ni toliko članova, niti šta, nego se održavaju veštački uz pomoć vlasti, naravno, koja im dobar velike sume za stranke daje, poslove, štedi ih zatvora, one koji treba da odgovaraju, jer to je ona prethodna vlast koja je započela privatizaciju i uništavanje Srbije. I naravno tu sad kao veštačka podela na leve i desna, svi su suštini isti, nema tu levi i desni, Evropska unija je, jasno vam je da narodi Evrope i evropskih zemalja se bune i dižu, da su oni sad bili za Palestince, da su oni kao što su za vreme pandemije bili na istoj strani na kojoj sam i ja bila. Vi znate da sam ja prva izašla i rekla to i da posle se to kroz godine potpuno izašlo na površinu, da je Evropska unija objavila i da je Pfizer priznao da je nezakonito sredstvo davano i da tu više preko toga ne sme se nikome tražiti, ni zahtevati, niti donositi bilo kakve zakone. Da Svetska zdravstvena organizacija stala, stop, praveći one svoje uslove po kojima nam oduzima svu slobodu mišljenja, izbora i tako dalje, i čini obaveznim i prisilnim određene radnje koje će nas uništiti, ali ove isto koju drže kriminalci i isto Ujedinjene nacije, to je ista priča, privatno, faktički privatne te nevladine organizacije, ove naše crpu novac, ogroman novac i od naših, a to je naš novac iz budžeta, a i od stranaca, da bi ovde zapravo rovarili, radile protiv, radile na toj podeli Srba i na uništenju Srba. Tako da, pored naših autošovinista i druge Srbije, imamo i njih koji dobro potpomašu sve to, a što, nažalost, mnogi od njih sarađuju iz tih, mislim, nevladinih organizacija, kao i iz ambasada u koje snimljeno, dokazano ulaze svi ti naši, nazovi poslanici, koji su recimo patriote, to su kvazi patriote, pa se onda rađuju neka udruženja, neki odbori za Kosovo, za ovo, za ono, međutim od svega toga ništa, jer oni se jedan put sastanu na tako predstave i onda ih posle više nema. Nema reči, nema dela, opet ista priča. I tako se mi svodimo na sve manji i manji broj onih koji su zaista istinski opozicionari, koji žele istinski promenu sistema i koji istinski žele, bore se, da ne dođe do oluje, druge oluje, posle ono u Hrvatskoj, sada na Kosovu. A upravo se sve išlo u tom smislu i dalje se radi na tome. Vučić treba da završi ove izbore, koji su, rekao sam kako, jer on kao predsjednik države nalazi se na dve liste kao nosilac liste, što je apsolutno antiustavno. To je recimo jedna stvar, mi smo uložili prigovor, potpisali, poslali Upravnom sudu, ali kao i sve do sada što smo slali, mi nemamo pravnu državu, mi nemamo pravo sudstvo, mi imamo sudstvo koje radi po njegovom naređenju, isto tako imamo tužilaštvo, što je najgore javnog tužioca koga po meni pod brojem 1 treba građanskim hapšenjem uhapsiti i zameniti za drugog tužioca koji će onda hapsiti druge naređujući policiji po adresama ko treba da se hapsi, a ima ih dosta. Vidite sad u pošti ovog Đorđevića koji je bio šofer još Jorgovanke Tabaković i koji je tako počeo, naravno bez diploma, škola i ostalog, i bio na mestima ministra, sad mu planiraju ambasadorsko mesto,
Sad je bio direktor pošte i skratio je poštu za, ne znam, nekih 30 miliona evra. Tako da mislim, krade se užasno, i to što je najgore, krade se od nas, a s druge strane Vučić se zadužuje. Krediti ogromni, naravno sa tim kreditima kamate se povećavaju. Ovde recimo kamata za dozvoljeni minus, to sigurno znam, 30%, što je strašno. Negde su kamate idu nešto manje, recimo do 20%, ali sve jedno, to je isto tako veliko, tako da te dugove uskoro došli su do 100 milijardi dugova, kako kaže Dragaš. Prema tome, kad se saberu svi dugovi, ne mislim samo onaj zvanični dug, koliko se zadužio, nego svi oni unutarnji dugovi i tako dalje, i kako govore ovi profesori ekonomisti, mi smo toliko dužni, a ovaj, kako da kažemo, kurs dinara i evra je veštački. Tako da se veštački održava dinara, u suštini ovo koliko imamo sad, recimo, prosečnu platu, da kažem 500 evra, to bi u stvari bilo, kad bi se drugačije računao kurs evra, to bi zapravo bilo možda manje od 100 evra, znači ne bi bilo 500 evra. Tako da, mislim, mogu da kažem da je situacija ekonomska katastrofalna, cene rastu geometrijskom progresijom, eksponencijalno i rašće, zemlja se uništava, mislim, tako da i oni koji su na zemlji negde otišli, oni moraju da je prvo detoksikuju, da povrate vodu, da steknu uslove, ako će da gaje tu nešto, da to bude kako treba zdrava hrana kojom ćemo se hraniti, jer sve čime se trenutno hranimo, čak i to što je bilje, ne možemo biti sigurni da nije na neki način otrovano. Farmaceutska mafija radi svoj posao, njoj je jedino važno da zaradi i njoj je u interesu da ubija ljude, odnosno da ih drži na lekovima koji su ekstremno skupi. Kažu da postoji pravi lek protiv karcinoma, ali to samo ovi najbogatiji koji vladaju tako državama, da kažem, državama i državicama, odnosno korporacijama i korporacijama, oni mogu sebi da plate lečenje. Što je strašno, svaka vrsta diskriminacije koja se pravi je za osudu. Tako da moramo reći da je to jedan njegov prekršaj, ono što je osnovno moralo bi da bude na čitavoj teritoriji Srbije, više nije republika nego korporacija, znači i na Kosovu i Metohiji izbori, a vi znate da već poslednjih par izbora se na Kosovu ne održavaju izbori, oni su nešto prelazili u Rašku i tako dalje, ali to je naravno onda prebacivano u druge Čakove, koji još i u moje vreme, a sam jednom bila i onaj, kako se zove, na izbornom mestu, predsednik te komisije za proveravanje, 100 puta smo prebrojavali i proveravali da nešto ne pogrešimo, i kad smo na kraju odneli u opštinu Stari Grad, ja sam videla da završavaju ti Džakovi i šta oni posle s njima rade, da ih nosi i kako prebacuju. U ostalom, setimo se samo Amerike i njihovog poštanskog glasanja u vreme Trumpa, pa će nam biti sve jasno šta se ovde radi. Ovo nisu izbori, ovo su zapravo, tu je sve zapravo nezakonito, on nije ništa promenio, on je stvari pogoršao, vidite, to recimo medijske slobode koje su sad trebale da budu veće, da bi moglo da se tako eksponiraju na neki način i prikažu određeni kandidati, da narod zna za koga, kome bi poverovao i za koga bi glasao, oni su i to zatvorili na jedan minimum, čak i ove mainstream medije. A da ne kažem da su i mreža, odnosno ove internet mreže koje mi pratimo, i YouTube i ostalo, da je i tu skraćeno. Ja ne znam da li vi YouTuberi to primećujete, ali je dosta skraćeno, i ja kad listam, ja vidim samo jedne te iste prikaze, odnosno videe, koji stoje već 10 dana, jedni te isti, a za tih 10 dana neki drugi ljudi su govorili i prikazali nešto, ali to ne dolazi, ili se to pojavi na kratko i odmah se sklanja. I kad se skloni, ono se više ponovo ne vraća ako ga neko ne pokrene nekim putem. Tako da mi zapravo informacije uopšte ne dobijamo. Ono što je meni važno, znači to je jedan od uslova koji je bio važan, drugi po meni najvažniji uslov je da se promeni izborni zakon, oni ga nisu promenili, znači izborni zakon da bi bili zaista predstavnici naroda morao bi da bude većinski, znači narod da glasa za narod, a ne da bude ovakav gde će
lideri da se dogovore, podele i onda na svoju listu svaki od njih stavi pitaj Boga koga, mačka u čaku, vi ne znate za koga glasate kad izađete. Znači ovo nije predstavnička demokratija, prava, narodna, i ovo su zapravo ljudi koje je okupio onaj koji se nalazi na čelu i koji sarađuje sa neprijateljem, naš dokazani izdajnik i veleizdajnik, tu nema šta, i sad takav čovek vama raspisuje izbore i što je najgore, nož je u njegovoj ruci i on deli. On sad s njima u dogovoru deli koliko će ko da pređe cenzus, koliko će ko poslanika da dobije. I oni se onda, šta je on shvatio, da treba da ih treba rascepkati na što više, na što veći broj. Znači da ne dođe do ujedinjenja, na čemu smo insistirali, kao jedino rešenje da dođu do ujedinjenja, ali ne misleći da dođu do ujedinjenja onih koji su već bili, onih istih koji su bili, koji su imali šansu da nešto promene, promene zakon, odbiju zakon, urade nešto za to Kosovo. Zbivanje je bilo i previše motiva i razloga i afera je bilo i previše na koje se trebalo reagovati, njih nije bilo nigde. Znači za ni jednog od njih apsolutno narod ne bi smao da glasa, ako ima malo mozga. I zato molim narod i obraćam se narodu da dobro razmisli da svi ovi koji su igrali, što kažu igrale jedno leto, se ne ponove i drugo leto, jer mi ćemo onda imati ovog našeg uzurpatora koji je već koliko predugo, koliko mandata na vlasti, još i još i još. Za to vreme možete misliti završit će potpunu rasprodaju, uništenje zemlje Srbije. Pa ako vi želite da vi i vaši potomci budu robovi nekih Židova, a da rade kiborzi, roboti i tako dalje, veštačke inteligencije, da više ne bude čovek normalan, da ga izmene, da mu misli izmene, da mu mozak izmene, da ga genetski izmene u potpunosti i jednostavno da onda biološkim ratom, jer imamo i te laboratorije, eto, imamo i to posipanje, mi smo dokazali 100 puta sastav iz tih uzoraka, pitaju šta je u tome, kako šta je u tome, pa u tome je nanotehnologija aluminijuma da budeš provodnik, da možeš da primiš zračenje iz ovih mreža. Prema tome sve je toliko jasno, sve je to u celom svetu već objašnjeno, šta nam rade, čudo smo i živi, sve to deluje na nas. Znači treba nam sila koja će to ukloniti i koja će prepustiti prirodnim kosmičkim zakonima i narodu koji, kažu, čoveka ne možete promeniti. U redu, ako je on toliko ogrezao i njegova frekvenca toliko niska da on ne može da postane biće, da je on zapravo neki hibrid nekih drugih koji su živeli u ranim civilizacijama, Anunakija i šta ja znam, kako pominju ovih drugih koje su bile sa drugih planeta, ali svi smo mi nekako... Mnogo ima planeta, nije zemlja jedina, jel? Pa su sad potomci pa nose u sebi to nešto. Ti tu ne možeš izmeniti ništa, ali možeš ove ljude ovakve koji su sad posegli za novcem u jednoj halapljivoj, amoralnoj meri i koji im to kupuje. A šta im kupuje? Ne kupuje im dobro da pomognu nekom, da imaju samilosti. Pomaže im samo da budu veći egoisti za svoje lične interese i da mogu sebi da priušte i takav luksus koji im je preteran po meni i koji im uopšte nije potreban. Samo da bi tim luksuzom izlečili svoj kompleks i mogli onda da korumpiraju i kupe nekog drugog koji im bude interesantan za kupovinu. Prema tome, Beograd će se pretvoriti u prestonicu, tako, ne samo kriminala, nego i prostitucije i zabavljača i kladionica i svega i svačega, svega najgoreg, jel tako, postaće potpuno nešto drugo nego što je bio. I pravo da vam kažem, ne nadam se ničemu dobrom osim ovog prevelikog zagađenja.
Čak vidim prepreke i odlaskom u neka, recimo, sela ili neke manje sredine gde još nisu posekli sve drveće, uništili sav klorofil i kiseonik, tako da psihički ovo sve deluje apsolutno mentalno na naše zdravlje, a onda mentalno kad deluje, deluje i na imunološki sistem, deluje i na naš fizički prosto organizam, na naše telo, ono što zovemo jel, body, telo, i jednostavno onda dolazi do kraćeg života. I da kažemo da nisu ažurirani spiskovi, kad sam rekla kraćeg života, koliko je umrlo, koliko se rodilo, koliko zapravo vi imate već godina. To su desetine godina, vi imate preko milion mrtvih duša. Mi smo to uvek zvali mrtve duše i u bolnici, ja kad sam bila direktor KBC-a Mišović tamo, ja sam govorila nemojte mi ono što je ekonomista vodila to, nemojte mi voditi mrtve duše da bi bilo više kao zaposlenih, da se dobije više od fonda. Neću nepoštene radnje. Onoliko koliko ih ima, toliko će da ih ima. I tako se sećam tih mrtvih duša. Znači, mi sa mrtvim dušama, on dobija već milion i po. Sa onom decom do 16-18 godina, on dobija još preko miliona. Tako? To vam je već skoro 3 miliona. Onda dobija od onih koji nisu tu, ne žive ovde, ali se vode, tako negde. I jednostavno, vi kad pogledate sa čim on raspolaže, popis je pokazao 6 miliona i 200 koliko, pa ovaj kaže glasača ima isto toliko koliki je popis, pa ne može da bude popis jednako broj glasača, jer uvek imate oni koji ne glasaju po zakonu. Prema tome, mislim, to je takav, recimo, to je toliko nonsens koje dete od 8 godina mora odmah da vidi. I oni svi masovno izlaze i još se međusobno bore samo za te mandate, ko će koliko da dobije, i valjda i unutar svojih stranaka ko će koliko da dobije, i borba, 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 ali kakva? Egoistična borba. Pa da li nama treba takvo društvo? To je bolesno društvo. Prema tome, mi koji smo bliski prelaznoj vladi, i ja sam tu takođe, i slažem se, apsolutno, ima jako mnogo neustavnih stvari u ovim izborima, evo ja sam pomenula nekoliko, i ovo sada on zapravo raspolaže možda sa 3 miliona, a on će praviti računicu na 6 miliona. Prema tome, jasno nam je za koga radi statistički zavod, to kažu i sami ljudi koji su zaposleni, i kako Ipsos i ostale ove bliske zapadu kompanije koje su plaćene rade i prave ankete, stanu za njega i sve se to debelo plaća. I onda dođe Vukadinović koji potpuno sludi narod. Mislim, on čovek u najboljoj nameri trudi se da uradi to pošteno. Međutim, to pošteno ispadne 60-70%, kad sabere on dobije 130%. Ali pritom ne objasni, ne razjasni i ne podeli kako treba da ti znaš u stvari koliko je ko tu dobio. Tako da ti na kraju ništa ne znaš, što ostavlja otvoren prostor kome, pa Vučiću, da on još i dalje u toku izborne kampanje i naravno izbornog procesa i posle izbora objavi svoje brojke iz glave, kao što je bilo na referendumu, koji nije referendum, jer nije izašlo više od 50% ljudi. Ovde nije bitan procenat i slažem se, to je zamerka nama koji smo za bojkot, ali mi smo za aktivnu kampanju bojkota, jer Vuk Roksandić je radio anketu na kojoj se pokazalo da 48% ljudi je za bojkot. Znači, oni nisu ni za koga od ponuđenih. Shvatite, pa ja da izađem ne bih znala za koga glasam. Naravno, ja nisam izlazila, moram da vam kažem, malo nas je bilo takvih porodica koje smo to poštovale do 90. godine i uvođenja pluralizma u Srbiju, kad je Milošević to dozvolio, mi nismo izlazili na izbore. 90. je bila prva godina, jer smo znali da u vremenu Josipa Broza jednopartijskog sistema je rezultat, on izađe i kaže 100% izašlih, 100% dobila komunistička partija, Savez komunista i Josip Broz. Prema tome, te laži sam ja kao dete shvatala i nisam ih tak poštovala. Pa ko bi ja bila onda i koja bi sramota
i ljaga na mene mogla da padne ako bi ja sad u ovom trenutku izašao na ove izbore. E pa ja imam kičmu, čast, dostojanstvo i moral. I ni na kakve izbore ko organizuje Vučić i dogod je Vučić, Brnabić, vlada i čitava njihova kriminalna ekipa, da nema ni jednog poštenog čoveka među njima, uključujući čitavu skupštinu, neću izlaziti. Kada mi budemo doneli nov izborni zakon i stvorili uslove za izbore, to će biti izbori za ustavotvornu skupštinu, gde će se doneti novi ustav, e onda ću učestvovati i izaći. I nadam se naći još ljudi koji su pošteni i koje politika nije iskvarila, i ne samo politika, nego uopšte i život u zemlji Srbije od 45. godine na ovamo, da postanu ovakvi kakvi su postali. I mislim, javila sam se da ti kažem ovo, da jednostavno narod zna da ćemo mi na taj dan izbora svi izaći na ulice, sve će da stane, bit će građanska neposlušnost, generalni štrajk, a uspeli i uspe. Ne uspeli, zna se zahvaljujući kome? Tom prodanom narodu i tim prodanim dušama. Te duše neće ići na viši nivo. Te duše nikad besmrtna neće biti. One ostaju tu na zemlji, nisu položile test, moraju da ponavljaju godinu, što bi rekli. Prema tome, neka vam bude na neki, pokušavam da približim i da budem jasna, da shvatite. Ja imam puno pratilaca koji me podržavaju, i mislim da neće izaći ako je ova anketa pokazala da 50% nas je za bojkot, to je veliki uspeh za našu družinu. A šta nam rade? Krate nam opseg gledanja, kogod od nas govori, i ispada da svi dobiju po 2, najviše 3 hiljade navodno pregleda, što je nemoguće, a drugi dobijaju na stotine hiljada pregleda, pa dajte. Znači da je pod velikom kontrolom i čitav taj YouTube i vidi se šta radi, tu se krajnje petlja. Tako da čitava ta stvar je meni jasna, ali oni će biti ukinuti, isto ti internetske te postojeće će biti ukinute, isto kao i mainstream mediji, ali je bitno da se prvo ukinu mainstream mediji. Rekla bih par reči da ne zaboravim i ne budem nepravedna, ti znaš da ja uvek pomažem kome mogu da pomognem, naravno ono sve što mogu, ono što ne mogu ja pošteno kažem ne mogu, ni u mojoj moći, da pomenemo samo kako ta novinarska, kako stradaju novinari, kako je stradao, tako prvo je bio zatvoren Zlatanović, pa je onda bio zatvore, pa onda imamo ovaj slučaj sa Brkićem, koji još uvek faktički može da izađe samo na jedan sat kad ide kod lekara, znači nikako drugačije, i koji jednostavno zaista se ponašaju kao da je čovek kriminalac, kao da učinio neko kriminalno delo, on je zapravo napravio samo verbalni konflikt. Tako da mislim, trebalo bi podhitno da se u potpunosti oslobodi toga i da se više taj proces ne vodi i čovjek postane ponovo slobodan čovjek, a sad nek iskoristi da se leči. Prošle teške dane, mogao je glavu da izgubi. Mislim, to je išlo toliko daleko. A onda smo dobili smo sad nove, stano se hapse ljudi. Mi ne znamo koliki broj ljudi je uhapšen. Kako se zove, Knez Babović, ja čoveka znam iz viđenja, ne znam ga lično, čovjek je sam, nema nikoga, nema porodicu, nema ko da mu dođe, da mu donese čistu odeću, da mu donese hranu, da mu donese lek, da jednostavno nema ni odbranu neku tamo, ono što dodele svoje branioce, tako da je čovjek zapravo koji opet nije uradio nikakvo kriminalno delo, sedi u zatvoru i čeka valjda to suđenje. To je čisto iživljavanje nad eto tako jadnim, slabim, bespomoćnim ljudima. Na Kosovu kažu da je toliko uhapšenih koji već godinama i godinama sede u zatvoru za navodno zločinačka dela iz 90. godine, kao ratni zločinci, i koji se ne puštaju, a tamo ih maltretiraju, prebijaju, uništavaju, porodice im uništavaju, ljudi, pa to je strašno šta se radi.
To je strašno, mi ne znamo, ovaj narod nije informisan jer gleda televiziju, ispran mu je mozak. I on se bavi samo sobom i svojim ličnim problemom. Prema tome, mnoge ružne stvari se dešavaju i ja bih zaista na neki način se zauzela da vidimo kako možemo sa Srđanu Baboviću da pomognemo, jer on nema nikoga, i da jednostavno proverimo sa tim zaduženim advokatom radi li nešto na tome i treba li njemu nešto, i ako treba da skupimo i neki dinar, jer čovjek nema bukvalno ni dinara da u kantini kupi nešto. Tako da ta hapšenja, hapse se zapravo ljudi nebitni, a oni bitni, oni pravi kriminalci, ubice, se ne hapse. To se sve zataškava, samo idu na sve veće i veće mesta, i tako je bilo i za vreme Broza. Čim si nešto zglajzu u politici, oni te stave za ambasadora u neku finu zemlju i ti uživaš i posle dobiješ diplomatsku pensiju. Super. To su komunistički totalitaristički fazoni koji su bili zastupljeni kod nas i u drugim zemljama tog tipa. Prema tome, sve je meni jasno i ja zaista nekako odzvanja nepravda u meni, koja meni mnogo smeti, želim da pomognem jadnim i dobrim ljudima. Mnogi mi se i obraćaju, jer su se obraćali, imam i dosta pritužbi na ministarku zdravlja i ljudi se pitaju, hoće da mi objasne čemu se radi, već su oni sami potezali nešto preko suda, ništa nisu mogli, tako da očigledno da ona nije položila ispit za ministarku i da treba tražiti i njenu ostavku, iako se njoj mnogo ne priča. Drugim rečima, po meni čitava vlada na čelu sa Anom Brnabić mora da ode. Tako da mislim, ali naravno znamo i kojih podržava. Kad imate takvu podršku, onda sve neustavno, nelegalno, Ustavni sud se proglasi da on nije nadležan, javni tužilac ne pokrene ništa, stavi u fioku i sve to tako biva, Upravni sud vam vrati nešto kao odbijeno, bez objašnjenja, i vi ne možete u ovoj zemlji ništa da uradite. Od ekonomije, od spasa zemlje, od spasa ekologije, od spasa zdravlja, od spasa života, od spasa svega, vlada jedna samo opšta anarhija u kojoj se bije, pa eto, rekao bih i za Zdravka Rajevića, naše heroja koji je dobio onaj orden iz inostranstva, mislim od Francuza, skoro ću ga videti, on inače moj ovako dragi, da kažem, na neki način prijatelj, koji je uvek spreman svakom da pomogne ko ugrožen, bez obzira ko to bio, i takvi ljudi, to su pravi ljudi koji nama trebaju. A njemu je prećeno, to želim da kažem, on ima četvora dece i ženu, on ima porodicu, on je jedan uzoran lik u svakom pogledu, za razliku od ovih amoralnih koji ne znaju više u koji će porok da potonu, manje ili više, i jednostavno takvom jednom čoveku zaista će se ko zna šta na kraju desiti, kao ono Vidoviću pre toga, jer je progovorio, i to je strašno. Znači, svaki čestiti izdanak naše policije tako prolazi ovde. Da ne govorimo o bezbednosnoj službi koja radi samo za Vučića i za strane službe. To je bitno. Ne radi za Srbiju i srpski narod. I svaki do poslednjeg koji je u službi bezbednosti treba da se da mu se da otkaz. Zato kažem, gubimo vreme, što pre skinimo, jer imamo dokaze da možemo da izvršimo građansko hapšenje ovih ljudi na čelu sa Vučićem, Brnabićkom i ostalim, naravno pre toga zamenimo tužioca, i onda da postavimo tu prelaznu vladu koja će krenuti u ova brisanja i poništavanja i popravljanja situacije svaku u svom resoru. Sa godinu dana, sa novim izbornim zakonom, sa novim potpuno zakonima, mnogim uklonjenim, a mnogim novim dodatim, mi ćemo se osloboditi, izaći iz SZO-a, poskidati ove mreže, sve što nas uništava mi ćemo otkloniti. Ja vam to potpisujem svojom čašću i svojim imenom i prezimenom. Samo da dođemo do tog
trenutka, a to zavisi od naroda. Ako narod pohrli na glasanje i onda kaže sebi, ja nemam za koga da glasam, a to će biti, nikoga zapravo ne privlači, nikomu se u stvari ne sviđa. Svi su tako reći isti ponovljeni, ali daj nekog da zaokružim, pa će biti ono prvi na spisku ili posljednji, i tako. A Vučić je već završio izbor, on je već pripremio rezultate, on već ima sve ko će ostati ispod crte, ko će imati 3%, ko će imati više posto, i molim lepo, stvar je završena. Pa ljudi, vreme je buđenja, probudite se i u zdravlje svime, ja ne mogu više da slušam jer gledam ove mreže, pošto ja ne gledam televizor godinama, jer nisam mazohista, naravno, ja zaista morala sam da kažem par reči o nepravdama i par reči o tome šta je rešenje i šta treba uraditi u ovom trenutku. Znači, nikako ne izaći na izbore, ali izaći na ulicu da nas bude 100-150 hiljada, daj Bože i više, i da onda organizovano odradimo to. I da ti izbori, naravno, i prošle trebalo proglasiti nevažećim, i to smo propustili. Narod je propustio, nismo mogli da se organizujemo. E sad ove, odmah u startu, pri rođenju odmah uništiti i proglasiti nevažećim zbog toga, toga, toga i toga. Sve smo nabrojali i sve stoji, pravno i ustavno. Eto, toliko od mene.